si večeras rekli. Dosta bre! Adame, Đogani, možeš da ustaneš. Idemo. Idemo. Kako se osjećaš? Iskreno, Tiho, ljudi! Moram evo iskreno da kažem, hvala, mislim sad ne znam da li ću izaći sve to. Razmažen sam i len sam. Razmažen sam u tom smislu što kada nešto nije po moje volji, kada se ne osjećam lepo ili sve ostalo, padam u tu neku, ajde da kažem, i depresiju i ne bih želeo niti se mešam i drugim ljudima, niti ću komentarisati. Iskreno, drago mi je da sam bio ovde, ali iskreno voleo bih da odem kući u svakom smislu. Eto, mnogo mi nedostaje porodica, ali, rekao bih, krivo mi je samo zbog filma, samo zbog te jedne stvari, a sve ostalo, naravno, nije ovo moje prirodno stanište su neki iskreni ljudi koji ni zbog para ne bih ništa prodali, niti bilo šta, i tako da ovde ću se osjećati, ali baš mi je drago da... Viditi se po faci. Eto. Keriću, možeš da mu se pridružiš. Svi koji su se svađali sami. A šta je ovo? Čekaj, daj i Tamar ispod igre. Daj full trojku da idemo, šta? Keriću, kako... Šta da kažem, stvarno, ja sam zadovoljan svojim učešćem ovde. 5 meseci nije malo. Bože moj, meni stvarno ide kuću, umoran sam od ovog. Tiho, ljudi. Fali mi moja rutina, fali mi sve moje, fali mi moji. Tako da, eto, bože moj. I da ćemo šta će gledaoci reći. Hoćemo. Sauer, pridružim se. Izdrži, Milice. Vesnica. Ne, Sauer. I četvrta divna. Dobro večer, Marko. Do i sutra. Kako se osjećaš? Pa evo, iskreno. Iskreno, ovo je dugo već traje ovo. Osjećam se, da. Dugo sedimo, znaš, mi smo tu. A ne znam šta ti kažem. Mislim da, iskreno. Možeš da se vratiš. A ne! Ne cuve! Ovo je cuveno. Bate, a zajica je kasa, bate! Hvala ti, Bože. Keriću, molim. Tiho, ljudi. Keriću, ti možeš da ostaneš, Adame, vrati se. Ti si nominovan od publike. Vrati se da sedneš, ti si nominovan, Keriću, od publike. Adame, možeš da sedneš. No, te pirinac sam je pravo! Tako da, u izolaciju! Ali Kera će da pobedi zavrstvu! Ljudi! Bravo! Jel rekao neko da je gotov sastanak možda? Ništa, ništa. U izolaciju znate pravila, znate načine komunikacije. U izolaciju idu Žana i Kerić. Sve znate. Vidimo se sutra. Ćao ljudi. Ćao.